Ove nedelje emisija Vikendica posetila je specijalni rezervat prirode Carska bara, gde smo sa direktorkom razgovarali o sadržaju koji nudi, kao i o retkim vrstama ptica po kojima je ovo mesto pravi turistički biser za fotografe i ljubitelje prirode. Na licu mesta zatekli smo i turiste, odnosno učenike iz Soko Banje, a na terenu smo zabeležili sledeće priče. Na tržištu smo, da kažem, već duži niz godina, oprema je dobro kvaliteta, imamo kamere u rezoluciji 2 megapiksela, 5 megapiksela, 8 megapiksela, isto tako i uređaje za snimanje u visokim rezolucijama, što daje dobar kvalitet slike. Potreba naših klijenata u zavisnosti, znači, da kažem, od finansijskih mogućnosti, od njihovih želja i, da kažem, broja kamera koji žele da postave, neko želi više da obezbedi, da kažem, objekat, neko manje. Postoji, da kažem, pojačana potreba, nažalost, zbog celokupne situacije, tako da uglavnom obezbeđujemo objekte fizičkih lica, nekad se desi da su to i pravna lica, jednostavno ljudi žele da zaštite svoju imovinu, tipa ako je posed neko poljoprivredno gazdinstvo ili tako nešto, ljudi žele da zaštite svoje mašine ili da zaštite kuću ili svoj lični objekat u smislu da nisu tu, nisu prisutni u objektu, odluče se da odu na neko putovanje, pa zbog toga im je potreban sistem video obezbeđenja u objektu. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.